Evo, došli smo na pecanje. Evo, Živko peca ovde na plova. Pecamo one popine ovde. Na K. Di je plovak, ne vidim. Aha. E, a da, nemamo hleba. Evo je, tu su. Sad će on doći. Evo da ima kuruza, pobacamo unutra. Kažem, neko baci ovako. Da naradi malo, ovo. Ali što? Moram malo se to. Jela, koliko smemo na štapu udice da ima? Nema to pravila. Kako nema pravila? Dve udice, pa nisi na takmičenju. Pa nema veze. Tamo ne smeš dve. Ali ovde može. I tri štapa, tamo samo dva štapa. Vidi bre. Nisi bre, dobro je. Tu smo mi naši, šta? Sam da se upeca. Majte. Sam da se upeca nešto. Koliko ima? Pola šest? Tako nešto, jel? Sveže bome, a? Jel ima kafe? Nema. Opa, ima, ej. Ima čistova, nema. A, ima. Ma idi, bege, nema da nema. Nema da nema. Pijemo kaficu. Ću prospem, bre, gledam u kameru. Tomićo. Ajde, živeli. Evo, ljudi idu s čamcom preko. A? Ovde, da. Ovde dođi. Sad ću ti ja staviti. Samo unutra, evo ti ovo. E tako. Gledaj sad ovde. A kakve je dubina, si meri? Dobra je dubina. Pusti, kako sad. Nemoj tako. Ne može na taj, mora na ovo. Koliko ti je dubina? Pusti još.
Kako ću? Ajde, čovječe, to da ti tante. Dobre. Ajde. Ajde sad. A ima teži taj. Ajde, ajde. Ne treba. Ne. Ne vidim da treba. Daj. Moraš da izvori zubinu. Pa ne vada toliko tu duboko je. Šta si ti mislio? Zakači tamo. Koliko ima sati? Na pola šest. Dobre. Dosta. Viš šta je došlo? Viš šta je već došlo? Dajte još jedan. Dakle gdje še ješte? Evo, ovo će sad. Jeste mi već? Ma daj me redilo. To su sad sitni. Vidiš ono ljudje ti je dole. Šta ljudje? Sve oko toga, sad jedu to, brane. Nema veze, tu se oni skupi i onda dođe na to. Dođe sitan. Uuu, štuka je. A to su komarci. To su komarci. Vidi, nijedan neće plovak, vidi. Neće. Evo, namesto mi onu drugu. Isto da. Pa djelo je moj crveni plovak, ja i ne gledam. Ti si mogu kupiti duže štampo. Evo ga, ček, polak, kad potone, znaš. Da. Ali tako stalno. Aha. Evo govaraju. Šta me ogovaraju? Šta me ogovarate? Kaže, što nisam kupio ono od 6 metara. Jel? Ja kažem, ja sam ovo kupio Dragan, on ne voli da drži teške. Pa šta će da pet? Pa ovo je. To može za petrice tako. No, kako, pa dajte me redo. Isto to, izmeri. Vidi. Pametne su ove ribe. Vidi, prvo dođu male, znaš. Prvo male, viš sad ona tamo lokvanja veća bila. Prvo uvijek dođu sitne. O. Pišti ga. Pa li duo vetar? Ne, pa to možda male udaraju. Pa. Gdje je plovak, ni ne vidim ga. Ču ga vidim. Aha. Eno, vidim se. Idem po jakom zimam. Preko čamcom, skroz tamo idu. Gdje? Pa tamo iza. Pa da. Ladne mi noge sve od ove rosi. Nisam uzeo one druge cipele. I šta skaču se. Vidite.
Vidi, Bran, što sam napravio pod izače. Gledaj. Što sam napravio, vidiš? Ja ne znam, ja to vidim. Ovo je bucovi su taj. O, Branko, Branko ima drugu ribu. Na dve noge. E, onaj veliki bio, somčić, nismo ga trebali baciti. Di si ga bacio? Pa riblja čvorba, bre. Pa ko će da ga redi? Pa redit ćemo ga. Evo ga drugi. Šta je to? Aha. Ooo. To je taj. Dobro. Pazno. Eee. Ti je poljubio usta. Pa šta si je vratio nazad? A? Vratio nazad. Rekla mu je Jasmina da ne donosi više takve ribe kući. Aha. Hoće da radi. I zato on više to ne radi. Dobro je. Dobar si. Znaš šta me jebe ovde? Nije mi puna špuna i ne mogu da bacim. A? Pa dosta i ode bre. S obzirom koliko je velik štap, dobro si dobacio. Pa da. E, ja na ovaj štap obožavam da bacim, majke. E. Pa ista veličina koji ti. Šta je sad ovo? To je plitko, moram dalje. Čim tako stoji... Vidi da se bacaju. Vidi, Danja. Dođeš... Ne, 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 vidi, vidi, ček da pok... Prema tebi. Još, još, još. E sad. Zaljuljaš. I sad, sad. Ne tak. Ne tak. Dobro, ajde, nema veze. Ne može tako, digni. Ma ja nisam pisala na plova. E. Sad meteš ovde. Ja ba vidim. Tu unutra. Ispod toga. E, op, dobro je. To je to. E. Eto. Malo je šik. Ja mislim da je, jako dole. Znaš, stoji krivo plovak, ja mislim da treba malo gore. A ona zabaci blizu. Pa ne može. Pa malo pre tu stoje, isto. Da ubacim ja tu. Au.